Šta nas čeka posle ukidanja barikada na severu Kosova? Da li barikade na jugu? Da li će se Srbi vratiti u institucije ili će i oni sa ostatka Kosova iz njih izaći? Šta je Kurti poručio u posljednjem intervju za Die Welt i kome? Da li će početi formiranje zajednice srpskih opština ili će se o tome ponovo pregovarati? Da li će se nastaviti pregovori o planu Evropske unije, ranije zvanom Scholz-Macronov plan? Zašto ove nedelje dolaze Lajčak i još neki specijalni emisari u Beograd? Da li postoji rok za normalizaciju odnosa između Srbije i Kosova? Odgovore na ova pitanja tražimo od Dušana Janjića iz Foruma za etničke odnose i bivšeg predsjednika izvršnog veća Kosova i Metohije, Zorana Anđelkovića. Dobro nam došli. Dobro nam došli, poštovanje. Pre nego što počnemo da govaramo na ova pitanja, da samo kažem šta je Vučić, koji je počeo obraćanje sa jedne televizije sa nacionalnom frekvencijom javnosti Srbije, rekao je da je Kvor odgovorio. U odgovoru piše da nema potrebe za povratkom naših snaga na sever Kima, kao što smo i očekivali, kaže Vučić. Pa kaže Vučić dalje da po rezoluciji Saveta bezbednosti 1244 oni nemaju pravo da odbiju naš zahtev. To je rekao na samom početku svog obraćanja i još je dodao da ćemo videti kakav će biti naš odgovor i da imamo nekoliko opcija i pratit ćemo pažljivo gde sve nisu zaštitili naš narod. Pa da čujemo prvo komentar onoga što smo znali, ali šta znači imamo nekoliko opcija. Pa nastavlja se priča. To je jedna tema koja je sad otvorena i uklapa se, i ako hoćete, i u političko-bezbednostni marketing jedne i druge i treće strane. I četvrta, može se gledati kao neka pripremna pozicija za bolji start jednog dana kada dođe do pregovora. Dakle, ne bi jednoznačno rekao, ali sigurno je da ovo što se desilo u Štrpcima, da je to ozbiljan izazov i problem koji ne verujem da će Beograd prećutati, jer radi se na vrlo specifičnom, otprilike znamo da će se reći da je to deo atmosfere stvoreno retorikom za oštravanje i tako dalje, ali to je činjenica da je tu učestvovao pripadnik kosovskih bezbednostnih snaga, da postoji politička nesporna odgovornost Amerike za kosovske bezbednostne snage i operativna, koje nikad nisu krili. Drugo, da to otežava posao. Dakle, pretpostavljam da će svi ići tom linijom, niste nas odbili jer i ne možete, ali mi možemo s vremena na vreme postaviti pitanje da li je vaša prisustvo dovoljno. Tako da, mislim, tema se nastavlja. Da, ali mnogo puta su zvaničnici Srbije i od kad je Vučić na vlasti, a i ranije, uvek je SPS bio, jel tako, on je bio stalno, govorili kako Kvor je garancija za bezbednost Srba na Kosovu i svih ostalih, ali pre svega Srba. I onda kada je Kurti tražio pre neki dan da se poveća prisustvo Kvora, mi nismo to, kako da kažem, pozdravili. Nego smo čak... Nemoj da improvizuješ situaciju. On je tražio da se poveća nemački kontingent. Zato tome nije to isto. Znate, kad mi izvučemo jednu rečenicu i nju parafraziramo na način u opštem smislu, ona liči potpuno drugačije. Znači, a zašto bi nemački kontingent bio važniji? Evo vidim, juče sam pročitao da je tamo ovi Nemci koji dolaze na, pošto i oni više, i oni imaju sad profesionalno vojsko 2011. da je njih 9800 napustilo kad su im dali rješenje da odu negde na Kosovo ili negde u ovim mirovnim misijima. Kaže, nismo mi došli za to da primamo platu u vojsku Nemačke. Prema tome, nije ovde reč o tome da ispadne sada da je Srbija protiv povećanja broja pripadnika Kvora, nego zašto se traži nemački Kvor. Šta to znači? Kada u krajnjem slučaju, tamo gde nemački Kvor odgovara,
a to je Prizrenska zona. Mi imamo najveći broj proteranih Srba. Od početka su oni u Prizrenu, da. Da, pa od početka. Tamo nije ni Artemije čak mogo da opstane, nego se preselio u Gračanici. Ja sam svoje vremena išao kod patrijarha Pavla, se žalim zbog toga što on otišao iz Prizrena, ali mu Nemci nisu garantovali ni njemu čak, koji je bio sa njima blizak i sa Amerikancima, ni njemu nisu garantovali bili bezbednost u Prizrenu, nego su svi Srbi proterani iz Prizrena i okoline i tako dalje. Prema tome, ovdje reč o konkretnoj stvari, o Nemcima, o zahtevu da nemački kvor se poveća. Kad je reč o kvoru, ja se sećam svoje vremena kad sam pričao sa njima i sad ne znam, nešto je bilo na tu temu, pa su onda valjda shvatili oni da neće dugo, da ja mislim da oni neće dugo da budu tu. Oni mi kažu, gospodin Željković, mi ovdje ne mislimo brzo da odemo. Ja kažem, što se mene tiče, ostanite 50 godine, nemam ja nikakve dileme. Tako i treba da bude. Nije ovdje pitanje broja kvora, ovdje je pitanje sposobnosti kvora da zaštiti Srbe. Gledajte sada, pogledajte sad tu razliku. Tamo gdje su Italijani, nije bilo rušenja 2000, čak ni 2004. Visokih Dečana, ali tako? A tamo gdje su Nemci i Englezi, mi smo imali srušene crkve i manastire, da ne pričam u drugim godinima, ne, evo, pričam samo o toj 2004. godini. Prema tome, ovdje je pitanje zainteresovanosti jednih da zaštite Srbe, a drugi da rade po nalogu, a nalog je da zaštite Albance. Ja vam odgovorno to kažem. Evo, to se vidi iz ovog odgovora, sada odbijanja kvora. Za naše jedinice. Oni nalog od prvog dana imaju. To su mene odgovorni pukovnici Englezi govorili. Kada ja im pričam, ljudi, pa šta vi radite tu, Srbe zaštitite. On kaže, meni je pukovnik Gibson, na primjer, koji je bio tu šef za Prištinu, on kaže, ma vidim ja šta se ovdje dešava sve, ali kaže, znate, meni je nalog da ja štitim Albance. Ja kažem, od koga da štitiš Albance? Od koga štitiš Albance? A gde su to Albanci ugrošeni? Pa, molim? A gde su ugroženi? Pa ja sam to isto pitao, on kaže, šta ja imam s time? Ja imam radni nalog, kao vojnik, kao pukovnik. Gde mi piše da štitimo Albance? Da te podsjetim čak... Zar nije on pod komandom komandanta kvora? Svi su pod komandom. I Amerikanci, i Mađari. Svi su pod komandom i svi imaju nalog da su došli na Kosovo da zaštite Albance. Razumete? Ja vam to kažem odgovorno. Znači, ja sam to od njih čuo. Nisam ja ovako sad sa ulice čuo. Čuo sam od odgovornih oficira kvora. Nezavisno da li su Englezi ili Amerikanci ili neki drugi od korektnih ljudi koji ti iskreno to kažu. A to sada upravo se čini sa ovim odgovorom koji su oni rekli. Oni se bave u ovom odgovoru, kako sam ja razumeo iz ovih nekoliko rečenica, bave se barikadama, tako na severu, u danu kad su oni poslali pismo, kad se vrši teroristički akt u Štrbcu. Dva. Čekajte, nije dva. Jedno je napad, a drugo je teroristički akt. Da mi to ne pojasnimo stvar. Zašto ja govorim o terorističkom aktu? Vidim da drugi govore i jutro sam gledao neke na jutarnjem programu, pa se pozivaju na rečenicu koju je Kurti izgovorio da je to pokušaj ubistva. Što se mene tiče, to nije pokušaj ubistva. To je teroristički akt i to zasnovan na verskoj osnovi koji je mnogo teži nego običan teroristički akt. Zašto je ovo teroristički akt? Pa ako Kurti kaže da je Pantić sa bacanjem petardi, je li tako? Oni kažu da je u stvari, kako se to zove, ono... A ometao je izborni proces nešto, kao... I kažu da je to teroristički akt, jel tako su rekli? Jeste. I evo drže ga dva meseca. Napadne ustavni poredak. Nastav ustavni poredak, teroristički akt, to je. Ako je to teroristički akt, a da niko nije ni povređen, a pucanje pripadnika, i tu se slaže sa gospodinom Janjićem, pripadnika KPS-a, znači vojske Kosova, na djecu od 9 i 21 godinu, oni namerno odmah kvalifikuju kao pokušaj ubistva. Nije to pokušaj ubistva. To je teorički akt. U čemu je razlika? Kada kamion onaj u Berlinu krene na, uslovno rečeno, u njihovu Knez Mihajlovu, on tamo ne gađa samo Nemce. Ne zna ko je. Tamo ima i muslimana. Prema tome, to nije verski fanatizam. Tako ne može da bude verski fanatizam. Iako ga oni kažu, to je teroristički akt sa elementima verskog fanatizma. Zašto? Kad mi ne znamo ko u Berlinu sve na toj centralnoj ulici ima i muslimana, ima i Turaka, i ovih, i onih, i tako. Nemoguće da budu samo Nemci, logično. U najmanju ruku prodavci su možda muslimani. I sad je to teroristički akt. A ovo, ovaj uzme pištolj i puca na decu koje nose badnjak na verskom prazniku i to je pokušaj ubistva. Ne, nije to pokušaj ubistva,
to je teroristički akt. I ja ne razumem zašto mi to tako ne kvalifikujemo. Dobro, vidjet ćemo, pa ne kvalifikujemo mi, nego tužilac. Ne, pa pusti to da ne stvarno. Ali interesantno je sad kao... Ne, čekajte, ima druga stvar. Izvinite, još jednu rečenicu da kažem na tu temu. Ne kvalifikujemo mi. Nisam ja čuo šta kvalifikuje tužilaštvo u Uroševcu. Ja sam čuo šta kvalifikuje Kurti. Ali da li ima Kurti pravo da on vrši kvalifikaciju? Nema. A to znači on dokazuje da ta demokratija, a na sajtu je bilo do juče Evropske unije u Prištini sjajna demokratija na Kosovu i tako dalje, pa posle tog terorističkog akta oni izbrisali sve jedno. Ta demokratija i taj lider demokratije po Evropskoj uniji, po mišljenju Evrope, ili tako, on donosi odluku zašto je to, koje je to delo, da to ima, kod njemu daje pravo to. Otkud njemu daje za neko za pravo da on donese odluku da je to pokušaj ubistva? Nije to pokušaj ubistva, to je teroristički, čist teroristički akt. Dobro. Sa verskim osnovama, pa pazite, to je mnogo važno. Dobro. Samo da pitam nešto, Janjića. Da li ja grešim ako kažem da na trenutno među snagama KFOR-a, koje je nešto blizu 4000, da je najviše Mađara, da je više nego Nemaca, da je njih negde oko 400, znači... Da, Mađara, Poljaka i Litvanaca. Dobro. Jel imaju Mađari, pošto se pominju Nemci koji imaju zonu odgovornosti Prizren, ne znam, Francuzi, valjda, gore, sever, Amerikanci, ono, Gnjilane i tako dalje. Italijani Peć, to su pet zona. Tradicionalno, Dečani Peć. Da. A Mađari? Zapravo, Mađerković je govorio o 2004. Mi stalno zaboravimo sramno ponašanje španskog kontingenta koji je trpao narod u Metohiji, čitava sela praznija da bi izbjegli oni napad demonstranata na njih. Dakle, tačno je ovo da se nejednako ponašali tadašnji KFOR, pojedini kontingenti i plus komanda, kao i sam predstavnik generalnog sekretara koji je pobegao u Skoplje. Bilo je bitnije KFOR-u da brani jednog čoveka koji pobegao u Skoplje, nego da nije se snašao u toj ulozi i nije imao mandat za tu ulogu. A što se tiče ovog trenutka, ja pretpostavljam zašto se KFOR poziva na barikade Severa. To je bio prvi put da su oni pružili otpor da budu ubačeni od strane Kurtija, da budu oni gurnuti da sklanjaju barikade i prvi put su vodili ozbiljne pregovore sa Beogradom i vojskom, KFOR i drugi političari koji stoje iza toga, i uklanjanju barikada u suštini od strane organizatora Srpske liste ili već kako organizovanog naroda. I oni, to je jedna... Ko zna ove odnose, a gospodin Đelković zna, to je jedna značajna, kvalitetna promjena. A to nam govori, ja sad budem vrlo... Šta je promjena? Da KFOR... Ponašanja KFOR-a, da on spreman i da se stavi između strana, kao što je kosovske policijske snage, da ne izvršava njihove naloge, kako je bilo tada, tada nije bilo kosovske policijske, nego pobunjeni Albanci, pa su bežali pred njima, i srpske građana, jer je organizovanih opet na barikadama. To stavlja KFOR i NATO jednu vrlo specifičnu situaciju. Oni moraju to da preispitaju. Jer na kraju ovo su međuetnički sukobi. Incidenata će biti puno. Oni ako uđu u to, mogu vrlo brzo, a ušli su delimično. Pa se na kraju vadili se ona dva, tri zapaljena, da su asistirali im tehnički KPS, uklanjanju kamiona. Oni onda upadaju da budu između dve vatre. Neće prestati sukobi, vidimo i sa ovim Uroševcu, sa uklanjanjem barikada. Znači, KFOR, NATO, Quint grupa se nalaze pred jednim preispitivanjem sobstvene uloge i mandata i ozbiljnih odluka šta da rade. Zato će i Vučić nastaviti politički da podgreva ovu temu. A Kurti je naravno probao u tom preispitivanju da dobije ono što njemu odgovara. Od ranije se govorilo da je nemački kontingent, pogotovo sa promjenom nove vlade, sa i sve jačim uticajem zelenih, to se sve pripisuje Šolcu, postao maltene unutar taj nesiguran faktor. Pa ne bi 31. jula ni Kurti krenuo da nije imao saglasnost. Pretpostavlja se u međunarodnim izvorima, ja ne mogu sad direktno kažem, ali po onome što sam čuo iz međunarodnih izvora na Kosovu, saglasnost nemačkog kontingenta da krene.
i francuskog, se spekuliše. I da nije bilo američke intervencije, saznanja da su na drugoj strani naoružani branioci barikada, to bi sve drugačije gledalo. Dakle, Kurti nastavlja tu igru boreći se za neki novi status KFOR-a, da bi to trebalo bude produžena ruka ili da se dozvoli kosovskim bezbednosnim snagama. To je njegova politika i zato je time da završim i odgovor na ovo pitanje, zato i na ono prvo što si najavio, ići o mikrozincidente. Nije ovo kraj. Samo je pitanje i mudrosti političke i kako izbjegavati ljudske žrtve. A s ovim se ja slažem. Ovo je, istraga će pokazati. Mi još uznam, ne znamo kvalifikaciju. Postoji neka prva ta pokuša. Kurtijeva kvalifikacija, ali Kurtijeva, ne postoji tužilac. Ne znam, ali istraga je odvojena već na mjesec dana ili koliko. I ona će zavisti od odluke vrha NATO, se ne lažemo. Amerikanaca, Britanaca i Nemaca. To ne može biti čisto sudbe. Ne, ne, to je jedna opcija. Ali druga opcija je, koja je realnija, s obzirom na konkretan profil čoveka, njegovog oca, istorijat, mora će se provesti ozbiljna istraga da li on pre KBS-a bio u nekim, da kažemo, ekstremnim organizacijama. Evo ima danas u novinama. Kako je on prošao checking KBS-a? Evo. Pucač na decu, sin ove kazlače. Dobro, dobro, znači on je, ima godina da nije učestvovao u ratu. U njegovom ličnom odnosu, da li je bio vezan sa islamskom državom, na primjer? KBS je vrlo selekciono, vrlo oštro se selekcija radi, ja to znam, i preko Čekua i preko druge koji su bili uključeni, i tu se zaista ovdje naglašen verski fanatizam. Ovdje ja čak i ne mislim, pucano zato što su Srbi, pucano je zato što je Badnjak tu bio. Zato što su pravoslavci. To je pravoslavac, što je druga vera. A pazite, taj kraj, mi znamo, Klečka i sve ostalo, što se vezuje. I nije to prvi put, govorimo i o napadima na Dečane, ja mislim da je vreme da zaista međunarodna zajednica otvori dosije islamskog džihada na Kosovu, jer znam da su oni služili i preko Palestine Rusima i Amerikancima kad je trebalo, neka to otvore i sumnjam sad ovo što ste rekao, da oni to neće otvoriti za javnost, ali očekujem da oni to unutar sebe u okviru preispitivanja svoje uloge, jer im dolazi na dnevni red borba direktna protiv terorizma. Da. Ako smeju da otvore. Ali meni nije nešto najjasnije. Pominjete jedan i drugi kako, eto, na primjer, nemački kontingent malte ne vodi neku svoju politiku, jel tako, Španci i ovo, ono. Pa zar nisu svi oni pod jednom komandom? Tog nekog, najčešće Italijana, bio je i Mađar, bio je Nemac, ne znam ko je bio. Ne pita se niko ništa. Nisam zaboravio Mađare, da ti kažem. Ali ovog puta su imali jedinstvenu komandu, to se vidjelo, ovim barikadama na severu. Ali je prednost imala američko-britanska ruka. To se insajderski zna. A koordinirala je tu razliku. To je politička razlika oko drugih pitanja koje se prelama i na KFOR. Što se tiče Mađara, oni su uvijek bili prisutniji na severu u raznim ulogama i političkim i u ovim, da kažemo, medijatorskim. Ne znam sad, verovatno su bili deo kontingenta, ali nije... Jel su oni na jednom mestu ili su raspršeni po zonama? Pa nemojte sad da ja raspršeni. Ne znam. Ne znam ja što ostaje, ću ti da kažeš. Dominantno na severu su bili Litvanci. To smo mi vidjeli. Dominantno su oni bili. Gdje je bilo Mađara, ja ih nisam vidjela. Ali činjenica da ih Mađara... Preko 10% je Mađara i više. Gdje, na severu? Ne, ukupno u kontingentu. Od 3800, 900, 400 i nešto je Mađara. Šta je 400 koje rasporede na dve zone? Ako su oni u delu Južne Mitrovice, na primjer, kod Francuza, pod komandu Francuza i šta ja znam, kod Amerikanaca 200 u tamo Vitina, Gnjilane i tako dalje. To nije ništa. Gledajte, 3500 pripadnika KFOR-a na Kosovo su više psihološka tvar. Mi smo imali 50.000 ljudi, 50.000 pripadnika KFOR-a, pa je isterano 250.000 Srba. I ja sam zato napravio knjigu Dani terora u pristupu međunarodne zajednice. Oni su govorili da je to pamflet. Kakav pamflet kad je činjenica? Je li isterano 250.000 ljudi? Je li bio KFOR? Bio KFOR. Sad imamo 3.500. Ja ne govorim o tome da li je broj mali ili veliki.
uvek je dovoljan broj... Oni kažu u odgovoru dovoljan. Sad ću reći. Uvek je dovoljan broj ako ima, ako je bezbedna situacija i ako su oni koji su nezaštićeni, zaštićeni. A ja zato sam vam malo pre rekao da oni imaju radni nalog. Kad će ga promeniti? Da su ga promenili, ja da sad nisam video. Da štite Albance. Pazite, da štite Albance. Svi ili Nemci? Ma, kvor, bre. Gledaj, sad da vas podsjetim. Prvi put ja negde krajem avgusta, posle potpisivanja sporazuma, krenem za Beograd. Oni napadnu zgradu izvršnog veća gde sam sedao. Kvor branio tu zgradu. I rani se neki Albanac. Lično je Blair tražio da ta dva vojnika odmah budu poslati za London i da im se sudi. I moji članovi Centar za mir i toleranciju, dva omladinca sa Voždovca, su išli da brane, da svedoče tamo u korist njih, jer su napravili prijateljsku vojsku. To je obrazloženje Blaira. Ja ne pričam o Peri, Miki, Žiki, nego o Blairu. I da se sudi britanskim vojnicima zato što su napravili prijateljsku vojsku. A to bila masa. Pa nije to bila vojska, to su bili neki demonstranti. Pa demonstranti, da bome, ali to je prijateljska vojska za njih. Zato vam kažem, ovde je pitanje da li će Kvor da promeni radni nalog. Pazite, mene su govorili tada kad sam ja 98. godine, ne govorili, nego govorila mi senatorka, kad ja kažem teroristička organizacija OVK je ubila toga, kidnapovala toga, ona kaže da to nisu teroristi, nego borci za slobodu. Dobro, je li bili borci za slobodu 98. A šta je ovaj juče bio? Čista i redenta. Čekaj, a šta je ovaj juče bio? Od koga se on oslobađao juče? Oslobađao se, želi da se oslobodi od pravoslavnih Srba. Od druge vere na teritoriji Kosova i Metohije. Jer njemu smeta da u Štrpcu, koje s jedne strane ima Uroševac, a s druge strane ima Prizren, da na tom brdu, što bi rekli, da na Brezovici, ima Srba. I to je suština. A ne samo Srba, u toj opštini je 70% Srba. Pa ima Srba, pa ja kažem, ima 11.000 Srba. Nije bitno da li 70% ili 30%, nego 11.000. 10.000 i 600 Srba ima u opštini Štrpce na Brezovici. A s jedne strane je Prizren, s druge strane Uroševac. Nema i oni treći put. Znači, što sam ja juče, jedan mi kaže, što oni naprave blokade? Da je naprave blokade? Pa jedino helikopterem pozdaj im donose hranu. S jedne strane Prizren, s druge strane Uroševac. Ovako napravi barikade ovaj u Leposoviću. A ti nisi išao tim putem. Jesi išao tim putem od Buzira? Onda, sad da se vratim na ovo obrazloženje Kvora. Malo im je nezgodno stiglo, u pogrešnom danu im je stiglo ovo obrazloženje. Malo, izvinete, malo, da ne kažem u zajebanom trenutku, ali ja moram. Pa jeste, oni se bave, objašnjavaju. Bar si iskreno. Pa ja sam uvijek iskreno. Nema potrebe, jer eto, kao situaciju su oni smirili na severu, nema barikada. U danu, dolazi to u danu, kada imamo dva, jedan teroristički akt i jedan incident. Ajmo da nazovemo u Vitini incidentom. I jedan teroristički akt protiv srpskog naroda na najsvetiji praznik pravoslavnog sveta. Tako je. Na najsvetliji praznik pravoslavnog sveta. Znači, u tom danu oni pošalju, prevare se. Mislili su na dan kada je svi mi kažemo, što bi rekli, mir Boži, da tad oni nam pošalju predsedniku obaveštenje kako je to smirena situacija i Srbi slave u miru Božić. Ono, treba se teroristički akt. Prema tome, oni su pucali na pogrešan način. Ja ne mislim, niko nije ni očekivao ovde, pa ni predsjednik nije očekivao, će oni da kažu pozitivno. Nego je pitanje bilo šta će da napišu. A oni šta kažu, kako su rekli, kako su ti rekli? Ne, pa ne, ja sam samo... Da oni su rešili problem i oni, nema potrebe. Gledajte, prvo, da se oni ne zavaravaju, ne govorim ja čak o tome da je obaveza da oni mora da prime, tako dalje. Nego ovde stalno oni potenciraju kako oni obezbedili bezbednost. Čak i da su obezbedili bezbednost. Ne traži se ovih do hiljadu da dođu dole da čuvaju u Prištini Albance ili da šete i kroz Prištinu ili da šete i kroz Južnu Mitrovicu, čak ni kroz Severnu Mitrovicu. Tamo je precizna njihova uloga. Precizna uloga. Verski i kulturni objekti. Znači da čuvaju Banjsku, na primjer. Da budu u Banjskoj. To je suština. To je psihološko pitanje. Da čuvaju administrativnu liniju i granicu. Od koga je Banjska na severu ugrožena kad su tu Srbi, sem ona dva albanska? Pustite to kada su ugrožena. Albanska sela. Kad imamo teroristički akt, od koga je ugrožena crkva u centru Štrpca kad su sve Srbi, pa ono trans dete od 9 godine i ovo ugroženo. Pusti to. Terorista, kad imate terorističke grupe, a očito imamo teroriste na Kosovu,
Očito imamo, mogu li da kažu da nisu, sve je ugroženo. Pa prema tome i Banjska, što se mene tiče, ugrožena. Dobro, Dušane, da li ovo što se dešava... Nije ni pošteno da Albanci i KBS čuva Banjsku. Pa nije logično, nije. A kako čuvaju oni? Kao što čuvaju Hram Svetog Spasa u Prištini. Ako čuva Dečane? Pa Italijani, oni su hrišćani, to je pošteno. Pa ja tamo kad sam bio pre nekoliko meseci, ja vidoh neke, da li su Hrvati, da li su Bosanci. Ali hrišćani su. Oni su hrišćani. Da li smo ovim što se dešava u prvih nedelju dana nove godine, sve dalje od nastavka dijaloga i kakvog smisla ima dolazak, ako sam razumeo, ove nedelje i Lajčaka i još nekih specijalnih predstavnika. Kako ono radikali vole kažu, možda bidne ne mora da znači. Evo, baš je tako. Evo, sad uzmimo ovaj slučaj. Pa već deceniju Srpska pravoslavna crkva ne može da ubedi ovdašnje vlasti da stave na dnevni red biserskog dijaloga ne samo zajedno Srpske opštine, nego i položaj Srpske pravoslavne crkve. Čak tamo funkcioniše jedan sistem koji se izvodi iz Ahtisarijevog plana i donekle se ostaje na kosovski, koji nije uopšte teško verifikovati, Beograd neke korekcije. Da vam kažem da crkva iza toga plana ima, to znamo, ideju da se razgovara i o sistemu bezbednosti sami crkve. Pa izvinite, ako se neko poziva kao crkva na iskustva Vatikana i slično, onda se on poziva i za te simboličke da u te objekte, mada Italijani su izvan objekta, ne ulaze ti ljudi. Neko simboličko prisustvo svoje garde španske, ne znam kako se to zove u Vatikanu, to je simboličko. Švajcarska. Dakle, evo teme s koje može, ajde gospodinu Lajčaku, dosta je priče o budućnosti, pa će jednog dana, to je glavni minus bio, sve vreme francusko-nemačke inicijative, ne duh dve Nemačke, ne priznanje realnosti. Gospodin Duš, izvinite, a zašto kažete francusko-nemačke inicijative? Sad ću reći, zato što znam. Tako je bila, sad je EU. Tako su dva. Nemačko-francuska? Ma ja mislim, ne znam, ja mislim da je išlo to iz Francuske. A recite zašto mislim. Dakle, znao. Ja zovem Franko German, nešto, ja sam frankofon. Pa mi to srce milo, a i volim onaj nuklearni robi u vojsci Francuske, ne govorimo sada zašto je to. Volim savjetnika koji se bavi, mi ga zovemo crtač mapama, i drugo sve vreme, 90. crto mape, a mi znamo da je taj francuski nuklearni lobi svoje veze sa Rusijom nuklearno napravio preko više Jugoslavije. Da ne kažem koji firme. Dakle, duboko... Ne, ne, pa znam da ne može, ali to nije za javnost, to je za njega, može se javiti neko izbija, ali treba sad sve rekao. Dakle, postoji crtač mapa i pazite, u jednom momentu je zaličilo da sve ovo što se dešava na severu vodi obnovi teme o podelama. Razgraničenju. Razgraničenju, dobro. Da budemo predstaviti. Ali ja to samo se ne bi izjašnjavao. Ovo je da kažem da ovo tema se postaju. Evo, gospoda, imamo ovaj incident, ne znam kako će ga oni zvati, teroristički akt, to je jače za pregovarača iz Beograda. Pokušaj ubistva. Šta, kako štitite vi verska prava i slobode? Jer nije zaštićen samo manastir. Pa nema crkva koja nema vernike, nije crkva. Nego je muzej. To je turistička atrakcija koju mogu da čuvaju kao i dok Erdogan ne odluči, e sad će da prefarbamo ponovo. Dakle, hoću da kažem da je ovo moment i za pregovore, da je ovo moment da se podsjeti da obećanja, primjer američke administracije, Hila i ovih, nisu ispunjena time što su sklonjene barikade na severu. Nije uspostavljena bezbednost da bi moglo da se ide na, to je moja poenta, na ove razgovore. Dakle, razgovora treba da bude. Ja sam za to da se na nekoj temi počne, a prva tema jeste zaštita Srpske pravoslavne crkve u ovom momentu i sistem komunikacije bezbednostnih struktura Srbije i Kosova via KFOR i ostali. Izvodite, recite kako ćemo mi sarađivati. Evo sad neko potpali, ne daj Bože, Severnu Mitrovicu, pa nam da gasi lokalna vatrogasna jedinica koja je u stanju mirovanja. Tamo imamo bezbednostni vakum, ljudi, nemo se lažemo. Sad se otvaraju bezbednostne rupe i na centralnom Kosovu.
Sve u svemu, ovo je moment da se nastave politički razgovori, ali ne po volji Lečaka, to vrlo otvoreno govorim, nego po volji, da kažemo, i Beograda, a nadam se i odgovornosti NATO-a i Sjedinjenih Američkih Država i Britanije, što ne mogu da odbiju Nemačka, pogotovo onaj deo Nemačke koji predstavlja Scholz. Tako da, a i Macron će lako da se ugradi tu, kada su stvarali čuvare mostova, mogu i nešto sad... Ajde, kažemo nešto, Zoran, neko da odavljaju se uključi u diskusiju. Samo da pitam. Da ne prespavamo ovo. Ajde, ne, htio sam da pitam. Ne, sad će da citiram. Ne, šalim se. Šalim se. Standardno. Sad će, ajde, pročitaj šta je rekao Vučić. Šta je rekao, imam 50 pitanja šta je rekao Vučić. A ti ne postavljaš namerno ta pitanja. A ja ću da ih postavim, ali malo kasnije. Ali vi raspravite da ja kažem zašto sam upao ovo, da li je, zašto mi pričam, jer sam poslednju nedelju dana slušao, svi kažu nekako ušlo u terminologiju to francusko-nemački papir. A u suštini, čekajte, prvo je Scholz izašao sa predlogom, pa onda se Francuska pridružila. Macron se pridružuje. Sad tebi smeta što se zove francusko-nemački umjesto nemački. On je sad... Smeta mi zato što mi moramo govorimo, jer ako kažemo francusko-nemački, nekako mi se čini, pošto vam Francuzi uvijek bili prijatelji. Nema tu snagu. Nekako mi se čini da to kao oće mako da nam, što bi rekao naš narod, podvale. Da nam podvale. Ja sam u najavi rekao, nekad se zvao. Da nam podvale. Treba da kažemo iskreno. Sad je EU plan. Čekaj, stani. Prihvatili su. Kakav je EU plan to? Nemci kažu, pa sve što... Pa i ona je Nemica. Sve što kažu Nemci, to postane posle deo EU plana. Gledaj, nije to sporno. Ali to ja baš hoću da kažem. Znači, uvek je Nemačka odlučivala. Znaš, nije odlučivala Francuska ni 42. A možda Francuska gurne Nemačku? Francuska je gurno Nemačko. Da, vidim. Francuska je Macron je gurno Anu Barbarkovu i zelenih. A da vas ja podsjetim, mi kad smo tamo imali ove socijaliste i ove zelene na vlasti, ja sam naravno socijalista, pa kao ispada drago mi tamo da dođem. A kad oni dođu na vlast u Nemačku, mi uvek nagrabusimo. Pa eto ti ga Scholz, ti je socijalista. Samo da vas podsjetim, Joli Blair, liberal, Kinkel, Genscher, Fischer... Ne, Fischer nije bio socijalista. I ostali na šem. Zeleni, ja sam pomenuo i zelene, nisam ja to preskočio. A nisu zeleni socijalisti? U zeleni? Pa oni su komunisti. I ovi naši su komunisti zeleni i oni tamo su komunisti. A vi ste monarhisti? Ne, mi smo socijalisti. To je velika razlika. To naš narod neće da prihvati. Razlika između komunisti i socijalista je ogromna. To je razlika koja... Između četnika i... Ajde da budem zvaničan. Ajde, gospodine Anđelkoviću, danas se održava jedan čudan skup, ja bih rekao čudan, zato što imamo jedan skup srpski, gde ono, u Štrpcima, je li tako? Jeste. I imamo drugi skup u, Zorane, podsjetim, ovaj tvoj, što ti najavljaš. Imamo miting i kontramiting. Imamo moj i njegov skup, tako da ga krstimo. A što je tvoj? Moj je ovaj u Štrpcima, a njegov je ovaj... Lepo ti je rekao Samaržić pre sat. Rekao je, ali ja volim da čujem mišljenje stručnjaka. Ovi što viču da je Vučić izdajnik i što je uklonio barikade, umesto da počne ovaj oružani sukob. Sa onog bio sinoć. Koliko je to opasno da dođe do podela Srba, da dođe opet do nekih... Ja sam, nažalost, i sinoć mi poslao neko taj snimak, sam mu ja odgovorio, svako ko se bavio Kosovom i ko pokušao da bude normalan, je doživljavao tako nešto kao sinoć ovo što je bilo. Dobro. Znači, to nemam nikakve dileme. Ja znam, to sam prošao, znate... od osme, one, devete sednice, od devete sednice, ja im to zna, CKS, KU, otiš sam dole, molim ih da ne dolaze u Beograd, jer Šuvar preti ako, a treba na toj sednici da se donose zaključki da nam podrže promenu Ustava Republike Srbije. Šuvar preti da ukoliko oni sa Kosova dođu u Beograd i drže miting, da će da preseli sednicu CK na Brioni. Ja odem dolu Kosovo polje, molim ih, onaj profesor dr. Zoran Grujić, on kaže, ma to bre, ja kažem i Miloševića, smoli, nemojte, pravite nam problem, mi treba da završimo, dođemo do cilja, a ne da, oni kažu, ne, to vama odgovara da mi dođemo, nego vi neće da nam kažete zbog ovog jugoslovenskog rukovodstva da ne ispadne vi nas dovodite. Onda oni krenu vozom. Ja, sećam si, još neki su bili tu, sad ne pogrešim ko je sve bio, je bio klinac. Odem u Kragujevac, sačekamo voz. Cele noći pregovaram sa njima, ubeđujem, nemojte ljudi, ajde da sednemo ovdje u hali, u Kragujevcu. Pa ako nismo zadovoljni zaključnima, onda zajedno ja ću na čelu s vama, dijemo za Beograd, pa će protestujemo. I do 10 ujutru protestujemo, tu ja s njima se ubeđujem, voz stoji, međutim jednog trenutka mašinovođa upali voz, krenu, oni se popušu voz.
I onda se ja i ti nađem u Pionirskom parku. Tačno, ne, to je bilo 29. februara, nije to iste godine. To je drugo bilo. Ovo ranije bilo. I ja dođem, to mam malo spavo do Bube Potoka, kažem vozaču, vozi ti mene u Topčider, taj voz nije još stigao. Svratim u Topčider, pitam ovoga, staje tu voz? Kaže, ne staje. Ja gledam, uspori ga, malo sam ja da utrčim. Ja utrčim, oni kažu, reci Zorane šta da radimo. Ja kažem, da izađemo svi na željezničku stanicu, pa ću ja da vidim. I onda se dogovorimo, tu idemo u dom sindikata, Žika Radulović kao predsjednik Crnog drži im govor, oni kao zadovoljni vrate se. Ali to je satima i danima da ih ubediš da je to šteta. Prema tome, zašto sam ovo ispričao? Zašto sam ovo ispričao? Pazite, more ti ekstremni radikalni elementi da shvate da vi ponekad mora da povučete korak nazad da bi napravili dva koraka napred. Svaki, da nisu skinute barikade, mi bi mogli da dođemo do sukoba, do krvi na Kosovo, na severu Kosova, a pitanje da li bi za to imali neku podršku, ne mislim u Srbiji, nego bilo gde na svijetu. Mi mora da dođemo u poziciju. Ma to sam se ja naslušao i Milošević izdao i kad je ratovao, a kamoli pre nego što odlučio da ratuje. Naslušao sam se ja i kad sam u maju 98. bio na pokrajinskom komitetu, kad oni kažu ako Milošević nas ne brani, mi ćemo sami da se branimo, a mi će da ga likvidiramo u sred Beograda, mi smo ga doveli, mi će da ga oteramo. I to od predsednika opštine iz Peći sam čuo. Na sastanku zvaničnom. Ja sam čuo jutros od profesora Samardžića, to isto da znaš. Eto vidite, takve stvari sam se ja naslušao takvih ljudi koji su ekstremni i svako ko pokuša da njih dovede, oni kao veliki Srbi, a mi koji pokušamo da tu dođemo do neke normalne i da kažemo ljudi, ponekad mora da napravite ustupak, morate da stanete, ne možemo barikadama. Gledajte, da vas podsjetim, ja sam dan pre nego što oni doneli odluku da izađu institucija, ja sam javno na televiziji pozivao da ođu u generalni štrajk, da bi zadržali 700 policajaca sa oružjem, a ne da predaju oružje. Ali sam isto tako rekao, ako oni odluku donesu da izađu institucije, ja ću da ih podržim i obaveza svih građana Srbije da ih u toj odluci podrže. Prema tome, a čekajte, ako ja njih podržavam kad bilo šta donesu, a i kad se ne slažem, pa i oni mora podrže rukovodstvo Srbije zato što misli da je to šteto. Ma gde podržavaju, to je psovanje maksimalno bilo na vidošinu onom s njim. Dobro. A nema ništa spontano, posebno na Kosovu. Ili teško da ima nešto spontano. O čemu se ovde radi? Da li je ovo pritisak da se... Zoran, izvini, samo spontano nema, slažem se, samo je pitanje da li je muž zahvalan za to ili je neko drugi zahvalan. Da li ima stranog faktora koji hoće da minira pregovore, koji je nezadovoljan što nije došlo do oružanih incidenata, jel bi tako... A ko je taj ko je nezadovoljan što nije došlo do oružja? Pa ovi što viču da je Vučić izdajnik, eto, na primjer, ti što prave miting. Prvo i osnovno, ja mislim da se bez potrebe velike, ali smo došli u stanje produbljenih političkih razlika među Srbima na Kosovu. Eto, to je opasno. Došli smo. Svako treba da razmisli o svom delu odgovornosti, neću sad da spominjem ni jedno ime. Drugo, ono što ja vidim, to smo gledali i godinama u kojima tada Baki, da je bio drug Baki, ja sam bio na drugoj strani. Oni su bili efikasniji u dovođenju ljudi posle ovoga vraćanja, ali mi smo bili efikasniji u vraćanju ljudi. Kao pregovarački tim s CK-u, kad su oni drugom naletu došli, kad su bili na Pionirskom. Da, to je bila jasna podela. Ko je tu šta vodio, Milošević je uvijek igrao jednu drugu, na primjer, on sedi sa Ivanom Stambolićem, predsjedništvom, govorim insajderski, Račan, ja i drugi vodimo, ja sam Ćata, sekretar, ne mislim baš Ćata, ali komunikator sa organizatorima, Lazićem, da ne spominjemo sad sva imena, i verujte tu da nije bilo neslaganja unutar srpskog korpusa, da nije bilo jednog vrlo ozbiljnog čoveka, tada kao šefa DB-a Beograda, posle toga je ukinu DB Beograda, koji nije teo da upotrebi vodene šmrkove i da na Srbe. Mi ne bi rešili tu krizu da se oni vrati uz pomoć vojne logistike. Dakle, ta igra na Srbe, na njihovo nezadovoljstvo, organizovanje barikade, ovo, ono, je dugo negovana, ušla je u političku kulturu. Znam, čekaj. E sada, vraćam se na danas. Ovi Srbi sada nemaju veze sa tim... Misliš?
Pa koliko imaju 20 godina? Čekaj, imaju veze sa Samardžićem, sa DSS. 20, 30 godina. Kako nema? 30, dobro, 30 godina. I više imaju. Pa i su učestvovali u... A slažem se, zato kažem 30 godina i više. Pa imaju političke veze drugog pola. DSS-a je umeđu vremenu ili prešlo u SNS, tamo Ivanović i ostali, a Jakšić i mlađi su ostali verni svom Dubinom potoku. Pokazala se, imaju pokret kao za otadžbina. Oni su odavno na drugoj strani političkoj. Sad su se stvorile, evo tome je moment, te okolnosti bezbednosno i ostaju vrlo delikatne u kome svako pokušava da preuzme ili deo svoje odgovornosti. Ja najpozitivnije gledam ljude, da iskažu svoj stav. Prostora za taj stav očigledno nema, jer nije ni prostor Badnje veče. I onako na ponašanje vladika i ostali koji ne umeju da razgovaraju s narodom, ljudi. Vladike moraju da budu ubeđivači naroda, a ne onako terači sa strane, se ne bi uvredili vrhu države. Govoriš o ovome što je bilo... Govorim onom sinoć odgovorno. Pa znam ali šta da radi vladika kad ovi na Božić, na Badnje veče, psuju koliko čijaši. A čekaj, ja sad pitam... A šta da radi, pokušao čovjek da spreči to? Dobro, aj sad ko šta radi? Šta radi Petković? Tamo. Mislim, ljudi, pa da li mi shvatamo da su barikade pre neki dan sklonjene? Da li mi shvatamo ozbiljnu situaciju? Šta rade te poruke tamo u to doba? Šta radi patrijarh? Ljudi, stanimo malo. Stanimo malo. Pa čekaj, nisam razumio, Janiću. Možda oni razumiju, možda su oni pametniji. Ja nisam razumio šta ste li kažete. Hoću joj kažem, patrijarh je izmislio istorijski sukob, vekovni sukob sa Albancima. Pogledajte njegovu... Pa pogledajte njegove izjave od juče. Pa vidio sam, ali nisam razumeo. A, pa nisi očigledno. Jedan put mi imamo okruženi svoj istorijski neprijatelje. Šta će ti kažu što? Ja sad tek ne razumijem, gospodin Janjić, šta je sad nima. Pa nije bio u Zagrebu, pa ti je. Molim te, budi ozbiljan veru. Ozbiljan sam ajkem, ali ne razumijem. Govorimo o ovoj poslanici. Gde smo mi istorijskim okruženi neprijatelji na kraju cele retorike Albance. Tačka, pap. Sve je tu redu. Ali mi ne možemo više igrati tu igru. Pričamo o miru, podstičemo ovo. Dakle, ovo je moment, to je moja poenta. Ako ima nečeg što se zove logika sabranja crkvi, da ona bude medijator, kao što je svojevremeno Artemije napravio Srpsko-crkveni sabor. Artemije? Nemojte molim to, gospodine. Svojevremeno. Šta sam alergičan? Šta sam alergičan? On se je preselio, on je trebao da ostane u Ameriku. Čekajte, nemoj da brkamo vremena. Ja govorim o 92. 93. Radio u Ameriku. Pa sad je više šeto po Americi sa vama. Ovo imao je neki plan o kantonizacije. Nemoj, molim te, vadimo dokumente ovdje. Šta radio za Srbe na Kosovo? Ja samo govorim da je postojao crkveno narodni sabor koji je pokušao da objedini, čak se tamo pojavljivali i ljudi iz SPS-a i ljudi iz nacionalnog stroja. Sad je vreme za mirovnu inicijativu crkve među Srbima. Ako nije uspeo unutrašnji dijalog, nije uspeo. Ajmo, ili za ono doba, ne znam šta je bio, mi smo ga monitorisali, izveštavali, on je samo ugašen kao da ga nije bilo. A bilo je ozbiljni poruka. Sve ovo bilo očekivano. Ništa Samardžić sad ne govori što nije govorio 17. i 18. Dakle, ljudi, vratili smo se. Nije govorio ovako 17. Govorio. Ma ne, nisi pratio. Dobro, ovaj Jović što sedi sa... Ali ovaj Jović, ajde kaži mi. Ali Samardžić je učestvovao, on je vodio Bečki ministar. Tako je. Što nije rešio to? Bio ministar. Bio ministar za Kosovo. I bio aktivni učesnik u unutrašnjem dijalogu. Šta znači, sedi Samardžić, sedi Ković, sede ovi i neki Jović kaže, doći ćemo sa Kosova, Srbije. Govoriš o Koviću istoričarno, jel? Govorim ono što ti kažeš, zašto ćute intelektualci, ne primećuješ da ne ćute, nego govore. Pa ne, ovo nisu intelektualci, ovi koji čuju. Ti sigurno nisi intelektualci, to je neka banda. Taj Jović s Kosova kaže, jel kaže, Janjiću, dolazimo Srbi s Kosova da sruše Vučića. Tako je. Jel tako rekao? Dobro, slušaj da ti kažem, ima mnogo onih koji... Gledaj, ne mogu ja, lako je uzme jednu godinu, jedan put ovog Artemija, gospodin Janjić. Ali, gledajte, ja sam išao da se žalim i na Artemija i kod patrijarha Pavla. Šta će on u ženskom manastiru? To je istina.
Ajde se vratimo na ovo što se dešava. Ja, slušaj, ovo je istina, ja to znam. Ako mi uzmemo nekoga, ja vam kažem šta napravi štetu neko ko su dvara Amerikancima. Tako je. Da bome. I bili mu Amerikanci dobri, sjajni, u ženskom manastiru svako večer pravio bahanalije, kad kažem bahanalije, večeru, pa monakinje mora spremiti večeru za 50 njih, zove iz Kvora i Unmika i tako dalje. Ja sam se žalio i generalu jednom italijanske Kvora. Pitao sam ga, ali imate vi miks manastir? Kažem, kako mi miks manastir? Pa da, budu ženski i muški unutra. Kaže, gde to ima? Pa, kažem, vi u Gračanicu to pravite svako večer. Tamo po 50 njih. I on se njim udvarao, samo da sruši Miloševića. E, to je ovo, zašto sam, zato je to vezano. Samo sruši Miloševića, sve će da bude u redu. Kad su ovi njegovi sekretari postali lopovi tamo, pa ga crkva isterala posle, patrijarh mi je rekao, ima pravo onda radi šta hoće, jer on vladika, ovi su ga posle izbacili crkve, on je veću crkvu napravio, veći raskol u Srpskoj pravoslavnoj crkvi, nego ovaj ludi Dedejić koji ne zna kad je Božić. Znate, moramo da istoriju tu pričamo. Zato što kada nema, kad ne pričamo o ovome Artemiju, o tome kako se on ponašao i kako kad mu ovi rekli ne možeš ti da upravljaš parama 2004. on se s njima posvađao tada, tako? Dobro. Tako ja moram sad u druga imena da vam kažem. Ista ta imena sam se drugačije zovu. Dobro, ne znam ko je Artemija sada. Pa sad, ne znam ko je Artemija će se pojavi. Šta znači to, doći ćemo da se, šta znači misle da je to? Ovi što se pričaju. Šta misliš, jel neće biti Artemije? Ja se možda kažem da, evo, smo ovdje konstituisali porodični biznis i lobi, Janjić. Ima najmanje tri Janjića kvalifikovanija da ovo rade. I red je, ova emisija, ova tema zaista zaslužuje da se govori o crkvi, o kretanju crkvi. To nije bila moja namera. Moja namera je bila vrlo jasna. Srpsko narodno crkveni sabor. Tu je bio i Amfilohije, ali je kao vladika predsedavao Artemije. Ne možemo ako je neko nešto, pre svega radići sa Grcima, Čovićem i ostalim, odradio kriminala i platio sav ceh, a ovi drugi su i dalje na slobodi. Dakle, to je druga stvar. To je stvar koja se tiče nas, Srba, unutrašnjeg vladavine odsustva, vladavine prava. Se tiče ovog momenta, pa ti ljudi jesu intelektualci. Ja s njima ne slažem, nisu banda. Samrđić i ostali. Ne, ne, ovdje da kažem, malo jaka, previše jaka reč. A govori o Koviću, Samrđiću. A Kovića je intelektualac. U svakom slučaju... I Samrđić. Ne, i Samrđić. Koji Samrđić? Pa sad si rekao da su banda. Pa dobro, dobro. Ma nisam mislio na njih, nego na one koji su sinoć psovali i majku ovome Petkoviću. Jel može mir Boži? Za dve minute. Sad ispada ja koji govorim mir. Sad ispada ja tolerantni da govodite. Ne, ja pazim, proizvode najveće sukobe. Pa to je problem tolerancije kod Srba. Ona najviše se osporavlja. Ja tolerantni ne govodite. Ti sad ispo najmirniji, bre. Vidi, da ti kažem, nije problem socijalistima uvek. Naći zajednički jezik, ali je problem što ih mrze socijaldemokrate Nemačke, to je neverovatno. Damas nije hteo da dođe ovde da kao ministar spoljnih poslova Nemačke zato što je Dačić. Sad vam govorim insajderski. I oni to ne kriju. Rekli ste nekoliko ekskluzivnih stvari. Ma nije, to su poznate stvari. Vrati se na ovu stvar. Vratim se ja na ovu stvar. Ti su ljudi to pisali 17. i 18. Sad nema Koste Čavoškog među njima, ili možda ima, ali to je jedan način mišljenja koji ja smatram neodgovorni. To je, vidite, ja sam jutro, ne mogu ime, ja kažem slušao prepametnog čoveka, koji sve lepo jutro govorio na jednoj od takozvanih također neprimeren termin, tajkunski televizije. A onda si ti došao i shvatio da koje god rješenje napravi Vučić, ne valja ili je Vučić. Tako je. To je najveća opasnost srpske politike vazda bila. I u doba Miloševića. Pa ti napraviš od Miloševića s jedne strane Boga, a onda svi kantu na tog Miloševića i na kraju cela demokratija počinje kad Milošević odu u Hag. Jer počela? Nije počela. Dakle, ja sad ne branim Vučića. Kažem da je on preterao u reakcijama oko, kad je povukao poteze izlaska Srpske liste, to mi sam i ovdje govorio, morao je da ima razvijeniji plan i da on ne mogući unutar Srpske sukob. Tu da je bio Baja, on Baja Pašić, on bi rekao neka bude Srba svuda. Kad je slao, dao pare Dimitriju Tucoviću da ide na kongres internacionale. Neka bude Srba svuda. Dakle, ja sad pozivam, ja koji nisam etnonacionalista,
da prvo mi ovde primirimo, ako se ikako može strasti, ja znam da svi očekuju izbore, evo i podstiče to i Vučić, pa odlazim, pa ne odlazim s vlasti, ma svi će otići jednog dana s vlasti, ošto ne treba biti nestrpljiv, ali sada na Kosovo, u ovom bezbednostnom momentu, ja mislim da postoji neka reč i time završen koji zove patriotizam. Zaboravite vaše nacionalizme. I jedni i drugi. I jedni i drugi. Dajte ljudi, mislite o državi. Ovo i narodu dole. Jer narod dole, crkva jednako. Sad u ovom momentu, kakav god je, patrijarh ili ovaj ili onaj. Ali oni ne postoje ako se razdvoje. Dakle, u tom momentu, u ovom tom smislu, ja kažem da zaista vrlo neprijatno vreme i za Beograd kada dolaze svi ovi emisari. Oni imaju svoja agenda. Njima je prošao Božić, sad će ono da odrade, testiraće raspoloženje, ništa se tu neće pregovarati, ali i oni moraju da imaju u vidu da poruke koje budu slali svojim dolascima moraju da budu primerene napetoj bezbednostnoj političkoj situaciji na severu Kosova i u regionu. Dobro. Jel na neki način porast ekstremizma među Srbima, bez obzira da li je to neko pilotira sa strane ili ne, ili želi, na primjer, evo, Bocan Hrčeko kaže, očekujem od vas da ne učestvuje na skupovima gde nema Rusa i tako dalje. Da li sve to olakšava Vučiću pregovore sa ovim... Otežava, kako da ne. Ne, pa kaže, vidite ljudi kakvi ekstremisti krenili na mene. Ma, gledajte, ja sam to govorio kad je bila ona skupština... 30 sekundi imamo i manj. Dobro, a šta ću ja? Ja sam govorio kad je bila ona skupština da sam bio razočaran zato što nismo imali jedinstven stav, podržiš izveštaj, zato što je mnogo lakše šefu države ili šefu pregovaračkog tima, zovite kako hoćete, kad ima, što bi rekli, nema apsolutnog jedinstva, ali kad je dominantno jedinstvo oko nekog pitanja. I ja koliko mislim da ovi ekstremni desničari smetaju, toliko i ovi ekstremni levičari. Gledali ste onu emisiju na ovoj... A gde imaju ekstremni levičari skup neki? Pa nema, ali i to što pričaju. Znate, ja kad slušam te naše zelene i ovo možemo, ja ništa ne razumem šta hoće. To je potpuno onako, znaš, kao sve. Aj samo daj mi, evo, da pričamo, pa će biti sve u redu. A ovi misle da može sve preko noći i da sad jurne, da se bijemo. Šta, ne razumem. To je, ili ono kad kažu unutraš, mi moramo da Kosovo vratimo unutraš pravni sistem Republike Srbije. Reintegrišemo. Čekajte, kako da ga reintegrišemo? Pa nije ni do 89. bilo ono reintegrisano u ustavno-pravni sistem, nego su imali svoje zakone i svoje... Ima pozitivna stvar, moramo da završavamo. Moramo da držimo državnu politiku. Čak i kad kažu da moramo da reintegrišemo, oni priznaju da Kosovo nije deo Srbije. Pa dobro, uvek se može tumačiti. Završavamo. Uvaženi gosti, hvala vam na gostovanju.